čega da počnem? O, smislila sam! Trebaju mi ovi šareni cevi. Stavit ću ih na krov, ovako. Wow, ispalo je tako lepo. Šaljem vazdušni poljubac. Super! Ej, a šta to ti radiš? Ja sam spremna za ukrašavanje kuće. Isto ću početi od krova, ali ukrasit ću ga lancima. O, da. Obožavam sve drsko i brutalno. A umjesto poljupca ću staviti lobanju. Jeste se uplašile? Haha, odlično. Ozbiljno? Dobro, a vidi kako lepe prozore imam. Što? A ja imam crne prozore. One su bolje. E, pa nisu. Dobro, šta još da dodam? A, tačno. Uzet ću svoju lepu paletu sa senkama. Sad ću obojiti svoje zidovi. Divno. Sad imam pravu dugu. Ajuj. Bilo zabavno. Wow, moje sobe izgleda magično. Ali to nije sve. Stavit ću lep tepih unutra. Pored ću staviti mekanu fotelju, roza stočić u obliku srca i ukrasit ću sve detaljima. Wow! A ja ću koristiti slepe miševe za ukras. O, da. Pogledaj kako lepo izgledaju na ljubičastom zidu. Ali to nije sve. Stavit ću na zid svoju narukvicu sa šiljcima. O, da. To izgleda baš brutalno. Gotovo. A zatim mi treba kauč sa paučinom. Stočić sa lobanjom. Ovu policu. Malo detalja. I lep tepih. Obavezno mora biti crne boje. Ova boja je najlepša. O, da. O, čekajte, imam žvaku. To je dobra ideja. Da. Okačit ću na zid sliku Wednesday. Usput. Da li se njoj sviđa moja soba? Sigurno jeste. Odlično. Baš mi je drago što si zadovoljna. Uj, bolje da se vratim u svoju lepu kućicu. Tvoja je grozna. Dakle, gledajte. U ćošak ću staviti aparat sa ukusnim bombonama. I dodat ću slatke medvediće. Ali šta još da dodam? O, imam ideju. Mislim da ovdje ne treba duga. A bolje će izgledati u mojoj sobi. Okačit ću je na zid, ovako. I stavit ću ovdje svoju lutkicu. Enid, jel ti se sviđa naša soba? Hoćeš možda da pojedeš nešto? Imam bombone za tebe. Posluži se, draga. Izvoli, prijatno. Thank you. Moja Enid je zadovoljna, a znači da sam i ja zadovoljna. Dakle, devojke. Prvi sprat je spreman, to je dobro. Hajde da vidimo kako ste ga ukrasili. Wow, svaka vam čast. Idemo dalje. Dakle, ja ću koristiti crni namještaj za moju kuhinju. Dakle, police ću ukrasiti lobanjama. Obožavam ih. Izgledaju tako jezivo, a i moderno. A pored ću okačiti pravi kovčeg. Šalim se, to je isto polica. Dakle, treba nam stočić, stolice i pribor za jelo. O, da, divno. Ali to još nije sve. Na zid ću okačiti stari sat. Još malo detalja. I to je to. O, čekajte, ko je to? O, slepi miš. Da, to je kod nas, hajde dođi. Wednesday, došla ti drugarica u posetu. Hajde, uživajte, devojke. A ja ću popiti malo kole. Dobro sam poradila, super. Jo, kako
Kakav užas! Ova kuhinja je grozna! Ne odgovara nam! Treba nam nova kuhinja! Da, ova će izgledati super! A na roze ormarićima ću nacrtati nešto. Aha, tako je. Još malo. Kakva lepota, odlično ide. A nisam žaba išla u umetničku školu. Ostalo je dodati nekoliko detalja. Tako je, koristit ću različite boje. Žutu, crvenu i plavu. Odlično je spalo. Pogledajte kako lepu i slatku kuhinju imam. Stavit ću je ovdje. Aha, tu ću staviti šareni zid. Odlično. I stavit ću malo detalja. Preslatko. Obavezno nam treba sto, stolice i hrana. I nikako ne smijem zaboraviti na macu. Pogledajte kako je slatka. To je najbolja prijateljica moje Enid. Potpuno sam zaboravila. Imam roze zvučnik. Moja Enid obožava da sluša muziku. Pogledajte kako dobro pleše. Da, ta muzika je prelepa. Da, hajde svi da plešemo. Devojke, vaše kuhinje su prelepe. A šta je kod Wednesday? Ona pije čaj sa svojom drugaricom. A Enid se zabavlja sa macom. Super. Britney, hvataj. Ne, pauk. Plašim se paukova. Što? On nije pravi? Tina, kako si mogla? To nije smešno. Opa. Paučina. Da, to mi treba. Ovo će biti moja zavesa. Super. I odmah ću staviti tepih. O, da, divno. A šta si ti smislila, jeli? A ja ću imati ovakve zavese sa perlama. Baš su slatke, jel da? Okačit ću ih ovdje. Lepota. Ali to još nije sve. Stavit ću lepe nalepnice na pod. Ovo će biti naš tepih. Wow, kako sve sjaji, super. Šta to radiš ovdje? Sad čekaj malo. Eto ti, izvoli. Nemoj više dolaziti ovdje. Jako si smešna. Moje obrva. Šta? Moram da je vratim na mesto. Odmah. Tako je. Jao, sad ću te naučiti pameti, pazi se. Tačno, tapete, to je dobra ideja. U trećoj sobi ću okačiti jednoroge i duge. Kako slatko. To će biti najslađa soba. Baš sam zadovoljna. A ovdje ću okačiti odeću moje lutke. A tu će biti krevet sa slatkim jastukama. A tu će biti košić za šminkanje. Da, ispalo je baš slatko. Pogledaj, jel ti se sviđa? Ja tebe mnogo volim, Enid. Hajde, lezi, odmori se malo. Baci kocku. Drago mi je što si srećna. A šta to Tina radi? Moja soba je spremna, jel ti jasno? Ja sam brža. Pa šta? Ali zato moja soba će biti bolja. Vidjet ćeš. Dakle, prvo ću staviti crni krevet sa mesecom. Da. Dodat ću malo detalja. I obavezno treba lampica. Da. Odozgo će biti lustere. I violina. Da, Wednesday. Ova soba je za tebe. Jel ti se sviđa? Hajde, odsviraj mi nešto. Da, ti si najbolja u tome. Svaka ti čast. Vidi, Britney, šta moja lutka može, jel ti jasno? Pa šta? Moja kuća je divna. I moje isto. Konačno smo završili. Da? Dakle, da vidimo. Kuća za Wednesday je spremna. Ispala je strašno lepa. Ali, ni kuća Enid nije ništa loša.
Tina, tvoja lutka se smorila. Aj, Britninoj lutki je dosadno. Devojke, možda je bolje da ih upoznate, šta mislite? O, da, sada mogu da se igraju zajedno. To je baš dobra ideja. Čekajte, šta ste to još smislili? Hoćete da podelite svoje slatkiše? To je baš slatko. Dakle, neka su vaše lutke i kuće jako različite, ali svakako možete da se provodite zajedno. Tako mi je drago što ste se sprijateljili. Devojke, odvukli ste nas u challenge. U redu, ja prva otvaram sef. Cool, dobila sam milkshake od Snickersa. Ali kako ga piti? Šališ se? Samo treba otvoriti poklopac. Ups, kako se ja nisam setila toga. Mogu li da probam? Naravno da ne. Ovo je moj koktel, ja ću ga popiti. Osim toga, previše je ukusan da bih ga dala nekome. Cicija, sad ću te naučiti pameti. Ako je koktel tako ukusan, neka bude na tvom licu. Eto ti. Šta si uradila? Sve si prosula. To znači da nemam šta da pijem. To nije fair. Sad ja otvaram sef. Riba? Zašto neko dobija koktel, a ja ribu? O ne, tako odvratna i smrdljiva. Fuj. Drže je dalje od nas. I jedi je brže dok se nismo ugušili. Ako povratim, vi ćete biti krivi. Jao, odvratno. Ne, nema šanse da pojedem to. Ali moraš. U redu. Oho. Jao, muka mi je od jednog pogleda na nju. Odvratno. Zašto ste me naterali da pojedem to? Sklonite to od mene. Što se ti smiješ? Bolje otvori svoj sef. Slažem se, vreme. Je li to sve? Samo jedna Skittles bombona? Mora da je jako ukusna. Ne, obična bombona. Čudno. Oho, šta ti se dešava? Devojke, pogledajte. Imam osip. I neobičan, već sladak. Super. Sad imam beskrajnu količinu Skittles bombona. Mogu li ja da probam? Naravno. Ukusno. Kate, hoćeš i ti? Ne, to je gadno. Super, to je stvarno najbolja bolest. Kate, probaj, šta ti je? Ma ne, neću. Fuj, odvratno. U drugoj rundi ja prvo otvaram sef. Oho, baš lepo iznenađenje. Još nikad nisam imala toliko igračaka. Oho, ovo nisu obični popiti. Od marmelade su. Devojke, da li ste ikada vidjeli tako nešto? Ne. Jesu li ukusni? Naravno, prelepi su. Želim da pojedem svaki popit najbrže što mogu. O, da. Jao, i mi bi htjeli da probamo. Pretpostavljam da Kate neće biti protiv da zagrizemo malo od njenog popita. Mislim da neće. Hej, protiv sam? Nemojte ni da pipete moju hranu. U redu. Šta mene čeka u sefu? Bolje da to nisam znala. Najviše na svetu se plašim crva. Zašto mi takva kazna? Tebi? Zašto je meni takva kazna? Skinite to sa mene, molim vas. Tako je. Pala mi je na pamet odlična ideja. Mali usisivač će spasiti Kate. Hvala Bogu. O ne, jednog crva niste sklonili. Kojeg, gde? Tačno iznad usne. Ups, stvarno sam propustila jedno. Kate, pusti usisivač, prestani da ga ljubiš. Gotovo, moj posao je završen, svaka mi čast. Jao, Kate, da si vidjela svoje usne, izgledaš kao žaba. Nije se lepo smejati tuđim problemima.
Zbog toga ćeš morati da pojedeš crve. Šta ste uradili? Kakav užas? Prokletstvo! Sklonite ih od mene! Fuj! Hajde, gledaj šta ti imaš u sefu. Pogledat ću. Oho, tu je neki napitak. Nadam se da će me učiniti najlepšom devojkom na svetu. Kakav čudan osjećaj. A? Šta mi se dešava? Molim vas, pomozite mi. Kakva sam mala. Podignite me. Kako je slatka. Želim da je pomazim. Oho! Sad sam najmanja devojčica na svetu. Ima i svoje prednosti u tome. Naprimer, sad je popit Kate za mene obična trambolina. Baš je slatka. Sad ću da je pomazim. Hej, boli me. Vidi šta si uradila sa mojim prstom. Platit ćeš za ovo. Kate, da li i ti želiš da vidiš borbu između male devojčice i crva? Mislim da će biti veoma uzbudljivo. Hajde, hajde. Julie, navijamo za tebe. Nadam se da će izdržati. Da, tako je. Da, udri ga. Da, bravo. To, najjača Julie opet pobedila. Julie, čestitam, to je bilo moćno. Devojke, bez vaše podrške ne bih uspela. Šta me čeka ovog puta? O ne. Sirovo meso definitivno neću jesti. Devojke, izvinite, ali to je već previše. Evo ti tanjir. Prijatno. Baš ste zli. To nije meso, već neka guma. Ne mogu ni da zagrizem. Dosta mi je. Mislim da nož i viljuška bi trebali pomoći. Jedi. Ups, malo sam preterala. Sad mogu čak i tanjir pojesti. U redu. Uj, ljudi nisu džaba smislili pržiti meso. Sirovo je nemoguće pojesti. Muka mi je od jednog pačeta. Više neće ući u mene. Julie, otvori svoj sef. Da vidimo. Oho. Unutra je čarobni štapić. Cool. Pitam se šta mogu dočarati sa njim i kako to uopšte radi. Samo je zavrti. Udaraju me. Mislim da sam naučila. Za malo me nisi spalila. Vidiš šta si uradila? Kako te nije sramota kvariti tuđe stvari? Štapić je za sve kriv, nisam ja. Ups. Čak i mene može da povredi. Hajde da je stavimo na sto dok svi nismo izgoreli ovde. Kate, otvori sad ti sef. Da, tako je. Jedva čekam da vidim šta je unutra. A unutra je sladoled. Daj nama da probamo. Sklonite ruke. Dobila sam samo jednu kantu. Tu nema mnogo. Dakle, sve je moje. Takva kašika je očigledno mala. Treba mi nešto veće. Sad idemo. Nema ništa bolje od sladoleda po letnjem danu. Daj da ga bar liznemo. Ne, sklonite svoje jezike. Cicio? Kate, šta ti se desilo? Smrzla si se. Znam kako da je zagrejemo. Štapić će pomoći. Thank you. Devojke, hvala vam puno. Bez vas bih ostala ledena za uvek. A ovako samo gorim. Stanite, šta? Pa ja gorim. Ovo je odlična prilika da spremim svoje meso. Pečeno meso ću rado pojesti. Taman sam ogladnila. Kate, tvoja vatrena glava me je spasila. Ukusno. Spremila sam stvarno ukusno meso. Hvala, Kate. Vreme je da saznam šta me očekuje ovog puta. Oho, Nutellu svi vole i ja nisam izuzetak.
Hej, vidiš šta si uradila? Nije problem, sad ću popraviti. Hej, boli me. Prestani da bacaš po klopce. Neću više. Sad ću samo da jedem ovu prelepu nutelu. Julia, ti možeš samo da sanjaš o njoj. Stigla sam da probam, Kakvi ste vi cicije? ali zapravo sam i ja dobila kap. Baš ukusno. Jo, devojke, imam problem. Ruka mi se zaglavila u tegli. Pomozite mi da izvučem. Šta sve nećeš uraditi za drugaricu? Neka je veoma pohlepna. Hajde, skidaj se. Ostalo je još malo. Konačno. Op, čak i malo Nutelle je ostalo u tegli. Taman za nas. Hvala puno na pomoći. Mislila sam da ću morati da živim sa teglom na ruci. Ostalo mi je. Kit, šta sediš? Otvaraj sef. Ne sviđa mi se miris. O ne. Unutra me čeka pača gadnog i smrdljivog sira. Devojke, to je iznad moje snage. Mislim da ćemo ti, Julia, pomoći. Naravno, pomoći ćemo ti da staviš sir u usta. Jao, ne. Nije mi dobro. Devojke, to je bilo odvratno. Za malo nisam povratila. Julie, a šta je u tvom sefu? Da, i mene baš zanima. Oho, to je izlaz. Napokon smo slobodni. Hajde da podignemo zajedno. I, wow, ovo je zlatni žele od kole. Hej, stani, igramo pošteno. Uzmite prvo kartice. O da, ja ću da ga jedem. Super. A ja ću moći da ga poližem. A ja imam ništa. Kako? Ko je smislio ovu karticu? To nije fair. A ja mislim da je sve kako treba. I rado ću probati ovaj žele. O, baš je ukusan i lijep. Divno. Zadovoljna sam. Jao, šta se dešava sa mojom kožom? Wow, postala je zlatna. Oho, i ja hoću takvu. Sad ću probati. O, da, ukus je neverovatan. O, kakav neočekivan poklon. Uvek sam sanjala o zlatnoj kruni. Šta? Čak ni moja kruna nije zlatna. Daj ovamo žele. Hej, to nije fair. Ti imaš karticu, ništa ne možeš da ga jedeš. Wow, kakva prelepa haljina. Čak je bolja od Britnine. Pitam se šta će se desiti ako popijem sav žele. Da vidimo. Oho, neverovatno. O takvom nakitu sam mogla samo da sanjam. O, zlatni prstanovi minđuše i ogrlice. O, ostvario mi se san. Sad sam bogata. Ne, niko ne sme da bude bogatiji od mene. Kakva to lepotica plače, Jeli? Ovo je za tebe. Wow, hvala. Oho, neverovatno, kakva devojka. Britney, izvinjavam se. Predomislio sam se. Ćao, lepotice. Ovaj poklon je za tebe. O, hvala. Šta se to dešava? Drago mi je, sam Brian. U čemu je stvar? Ja sam Mandy. Izvinjavam se, pogrešio sam. Gde ćeš stani? O, ne. Izazov se završio i moje lepote nestalo. Mamice, kako je strašno. Devojke, uzmite kartice. Da vidimo. Ja nemam ništa. To? O, ne želim ništa da ližem. Da, jedem to. Da li se šalite? Ne, nema šanse. Jane, ti počinješ, hajde. Dobro, poželite mi sreću. Mamice, ovo je najljuči čips na svetu. Veoma se plašim da ga probam. O, jao, kako peče. To je bilo odvratno. Neka hvala, Britney, ovo je za tebe. Šta? Zar stvarno moram da pojedem to? Dobro. Uspeću, ja sam jaka. Neverovatno. To je jako ljudo. Hajde, Britney, možeš ti to. Verujem u tebe. Let's go! Eto, uradila sam to.
Sad će biti požar! Wow, to je čak i lepo. A šta je ovo? Fuj, odvratno. Ptice su kakile na nas. Konačno je to prestalo. Šta? O ne! Odvratno! Gdje su moje pare? Moram hitno da obrišem to. Kako je bolje? Gdje? Da vidimo. Wow, zlatna krofna, super. Da vidimo. Šteta, neću je ni probati. A ja ću jesti krofnu. Ne poližem, nema problema. Dođi ovamo, slatka moja. O, da. Ovo je ukus zlata, obožavam. Sad je na red da jedem. Sve zlatno mi veoma dobro stoji. I ova slatka krofna nije izuzetak. Oh, yes. I ja ću jesti kao prava dama. Da, tako je. Šta je? Da ti dam? A nema šanse. Izvini, takva su pravila. O, kako sam srećna. Stani, lopove! Odlazi odavde! Jasno, jasno. O, ideja. Bože, ovo je jako ukusno. Šta? Da, ja ne odustajem tako lako. Obezbeđenje, hitno vamo, ukrali su mi krofnu. Ona ispod stola, uhvati je odmah. Zaglavio sam se, gospođica, zaglavio sam se! To je jako smišno. Eci, peci, pestici, mali. Ej! O, sirovi krompir. To je zabavno. Ne radim ništa, pa dobro. Da jedem sirov krompir? Jeste li vi ludi? Neću ni da ga lišem. Jane, prijatno. Ja, nadam se da je barem opran. Odvratno. Gotovo, završila sam. Izvoli. A šta? Sirov krompir? Još i sa tuđom pljuvačkom? Pa ne. To je odvratno. Sigurno ću povratiti. Izvinjavam se, ali idem ja kući. Ćao svima. Ej, stani. Ne može tako, Britney. Imamo izazov. Ali zašto? Dobro. Halo, šefe. A moraš mi hitno pripremiti taj krompir? Naravno, gospođice. Sad ću sve da uradim. Prepustite to profesionalcu. Dakle, ja ću vam pripremiti luksuzan pomfrit. I spržit ću ga na vatri. Da. Odlično mi ide. To je to, završila sam. Mislim da će se vam ovo zlatno pakovanje veoma svidjeti. Ubacujem sve unutra, a preko ću sipati pravo zlato. To je to. Gospođice Britney, prijatno. Hvala, to je veoma ukusno. A da, naravno, izvoli. Oho, idem ja. A divno. Ko ovdje nije htio da jede krompir, jeli? Šta ćete sada reći? Kako lep miris. Šta je tamo? Wow, kako lepa torta. Cool. Uzmite kartice. Šta je kod mene? O da, najbolja kartica. I ja sam imala sreće. A ja? Šta? Ništa? To nije fair. Dakle, ja sam spremna da počnem. To je prelepo. Oduševljena sam. O ne, stani, uništit ćeš moju tortu. Dosta. Odvoji se od ove torte. Ne, još nisam završila. O ne. Sada možeš jesti. Sad je ova torta sva u pljuvački. Moram hitno sve da dezinfikujem. Da, tako je. Odlično. U stvari, koga lažem, to uopšte nije odlično. A možda da ukrasim ovu tortu? Da, stavit ću novac i dijamanti. To je već prava torta za mene. O, da. Super. A više nije gadna. Rado ću je probati. U stvari, znate, dodat ću još malo ukrasa.
O, da, predobro. Super! Da, znam. Oj, moj zubi. O, ne. Da li su ispali? To je katastrofa. Kako smešno! Mandy, pomeri se! Moram da slikam to! O, takva si lepotica, Jane! Jako smešno! Prestani, daj mi to. Kakva sramota. Ne razumem šta je tamo. O, ne! Bože, to su ostrige. Ja ih obožavam. Da, ja isto. Da vidimo. O, ne, neću ih ni probati. Loser! O, a ja ću da ližem? O, ne, neću da jedem to. Hajde onda da se menjamo. Platit ću ti. Da, naravno. Još sam i zaradila, super. O, ne, uhvatili su nas. Dobro, igramo pošteno. Hej, čekaj, vrati onda pare. A da, ups, znaš, ne mogu da ih nađem. Izvini, Jane. Ne mogu da verujem. Tako ste smešne, devojke. Dobro, konačno mogu da uživam u svom omiljenom jelu. Ali prvo ću dodati malo limuna. O, da. Jedva čekam da probam. Ovo je jako ukusno. Obožavam ostrige. Hej, dosta, prestani. Sad je red na Mandy. Ne, ja ne mogu. Ne. Muka mi je. Oh, yes. Mandy, hajde, jedi. Pomoći ćemo ti. Da, reci, super, bravo. O, ne, sad ću povratiti. Šta? Fuj, kakvo je to vaspitanje?